Drugo mesto je ekipa Pirata, sve je rečeno o njima, Đonlić, Jelica, Filipović, Nikolić. 120.000 dinara, očekujemo ih i na finalnom turniru u Somboru. A što se tiče, eto, sledećeg turnira u Beogradu, dakle, u maju, na Kalemegdanu igraće se još jedan turnir MTS 2-3 iz 3 lige. Svaki čas na tome, družit ćemo se sigurno ovog leta, bit će naši gosti, naravno, dakle, Pirot, a sada, evo i Pirot,